Marko, čestitam. Hvala puno. Kada si dolazio ovamo, ja sam sa dragim Pavlom razgovarao. On je za mene bio pirotski mister gol. On i ja smo tada nekako najavili da će Marko Đorđijevski jednog dana biti novi dragi Pavlov ili novi pirotski mister gol. I evo to se polako događa. Čestitam. Hvala vam puno. Baš mi je drago za taj poređaj što ste nas poredili sa dragi Pavlov. Ja kad sam došao tu, čuo sam samo jedno ime, Dragan Pavlov, i dobro imate kežma šta je, kao što ste bili najbolji špicari tu, pa potružio se da ovako da prodržim i samo da potružio se da i stignem normalno u golu ako Bog da. Bitna nam je pobjeda ova danas. Ono što se vidi kod tebe, to je kad imaš kontinuitet, kad imaš seriju treninga, onda igraš sve bolje. Dao si tamo gol, ovdje se u pripremama dao Evrogol, zvali su te za reprezentaciju. Dakle, Pirot može ti bude odskočna daska za dalje. Pa da, pa zato sam i došli, kad su mi rekli da dolazim u Pirot, prihvatio sam jer su mi rekli da sve najbolje za Pirot i za mladim igračima je dobro. I sad na priprema se vidio da sam dobro krenuo i samo ovako ću, ako Bog da, samo danas imam ovako i provijes. Kad imam kontinuitet, kad ulazim u forma, bit će golo i sve. Najbitnije tri boda izgleda svakog. Mister Gol, da pozdravimo drage Pavlova zajedno. Da pozdravimo i zajedno. Da, nam drago, i da mu obećamo da će biti takmicu. Dobar naslednik njega. Pa potružite da ga stignemo. Da, neka je sa srećom. Hvala, puno. Bravo.